Za osobe sa invaliditetom ili sa smetnjama u razvoju, od izuzetnog je značaja bilo kakva vrsta okupljanja i druženja upravo zbog socijalizacije i života ispunjenog radošću i raznim aktivnostima kakav svi zaslužuju. Projekat Moj kutak u gradu, dnevni boravak za mlade i odrasle osobe sa invaliditetom, koji je Centar za socijalni rad opštine Stara Pazova započeo prošle godine, nastavljen je i ove. Naime, jednom nedeljno se učesnici projekta okupljaju u klubu za dnevni boravak u Staroj Pazovi, gde se sprovode radionice sa zaposlenima iz centra, ali potreba je mnogo veća. Jako je važno da dnevni boravak za osobe sa invaliditetom bude mesto gde će svakodnevno moći da dođu. U svemu tome, roditelji su ti koji se najviše žrtvuju za svoju decu, nemaju vreme za sebe i svoje potrebe stavljaju na poslednje mesto. Oni su stub bez kog bi se sve srušilo i zaslužuju da bar na nekoliko sati dnevno skrenu misli sa svega, odmore i ne brinu o svojoj deci. Ivana je rođena 93. godine, ona ima 31. godinu i mnogo toga smo prolazili sa njom kroz život i lepog i manje lepog. Prvo saznanje o njenoj bolesti, da kažem, ona ima cerebralnu paralizu, bilo je šokantno, bilo je poražavajuće, bilo je da ne možemo da se pomirimo sa tim. Međutim, vremenom smo saznavali da ima roditelja koji imaju decu takvu ili sličnu i onda smo iz iskustva njihovih razmenjivali naše iskustva i tako da je Ivana sa svojih 7 godina upisana u specijalnu školu u Beogradu za cerebralnu paralizu Miodrag Matić, koju je završila u roku od 8 godina i onda je nastavila u dnevnom boravku Anton Skali, Iskoraku. I tako, ovde u Feniksu, sad je ovaj projekat Moj kutak u gradu i tako, gde god može ona učestvuje, druži se sa drugarima, bilo gde, jako je komunikativna, voli da uči recitacije. I tako, mi smo, u stvari naš život radostan i ispunjen sa njom takvom kakva jeste. Prošli put kad smo snimali recitovala, baš sam ja bila prisutna, jako lepo recitovala. Jeste, jako lepo recituje, voli mnogo da uči, kad bi imali mnogo više vremena, mnogo bi toga mogla još, ali tako je kako je. Žurimo na posao, obaveze, kući i tako, ali ona je uvek spremna za nešto novo da nauči, da se druži, jako voli. Kako vam je ovde u dnevnom boravku? U dnevnom boravku je divno. Mogu vam reći da jako se raduje svaki četvrtak da se druži, da nešto novo rade, da prave, da ona uvek učestvuje u tome. I divno jeste, ali jako kratko traje. I malo je. Jednom nedeljno 2 sata, mislim da naša deca bi se jako radovala i roditelji i deca bi bili rasterećeniji, radosniji kad bi imali nešto gde bi mogli svakodnevno ići, da oni imaju neki svoj život, a mi opet da možemo svoje obaveze završavati, da ne brinemo o tome gde su, šta su, žurim kući, da li je sam je ostavila samu i tako. Što jeste poenta ovih projekata? Jeste poenta ovih projekata i to bi bilo divno kad bi zaživelo da stvarno naša deca mogu da se raduju zajedno i da svoj život žive onako kako oni vole i kako hoće. A ko još čini vašu porodicu? Moju porodicu čini suprug, sin koji se sad u maju oženio i snajka i Ivana. Imam i stariju ćerku koja je udata u Novoj Pazovi, unuku Mariju. I svi su oni tu i svi iz komšiluka su jedna velika porodica. Mi smo, Ivana je sa njima odrastala od malena, uvek su bili tu da je i pripaze i da pomognu i kad treba preneti. I oko Ivane šta god je trebalo, znači svi su aktivni. I stvarno je divno što živimo u takvom okruženju, ali oni opet traže nešto, neki svoj kutak, što bi rekli, kao što je naziv ovog kutka. Dnevnog boravka Moj kutak u gradu, ali stvarno samo da je više i samo da je, bilo bi divno. Sara je najmlađi član ovog kutka za i pohađa školu Anton Skala. Šta da vam kažem, ima redak sindrom na 7. hromozomu i to je to što se tiče nje u suštini. Ovako je jako usporena motorika, tako neke stvari što se tiče svega drugog.
idemo polako kako moramo. Kad ste saznali za to? Da onaj... Pa jako rano. Ne znam, mislim da je imala možda 9 meseci. S tim što nismo znali dijagnozu do nekih, ne znam ja, koliko godina, dok nismo uradili, slali na analizu krv i tek se onda iz Barcelone potvrdili da ima taj sindrom. Znači, prošle su godine dok nismo saznali šta je u pitanju. A ona je nazadovala i nazadovala. Da. A kažite mi kako izgleda vaš život, eto, od kad ste saznali i pa sve do danas? Pa to je jako velika borba. Od toga da morate sami sa sobom da raščistite neke stvari u glavi, da prihvatite to da imate dete sa smetnjama u razvoju, posle sve lako. Kad prođe taj neki period, kad se naviknete na to da ona ima taj invaliditet, onda je lako. Mislim, njoj treba svakodnevno pomoć moja, ukućana svih nas, ali sa kim živite? Pa sa suprugom i sa starijim sinom. Tako da, što se toga tiče, nekako borimo se svim tim nekim snagama koliko možemo i koliko da njoj bude dobro. Sad, mislim, nama je dobro u svakom slučaju, pošto kažem, prihvatili smo to na svoj način i tako da to je to. Je to. Ali, evo, što ću baš da se kažem za ovaj kutak i to, ona sad završava 8. razred, teško je šta ćemo dalje. To je najveći problem te dece koja su sa invaliditetom. Znači, nama ovo jako puno znači. Jeste da je jednom nedeljno, ali puno znači njoj. Vidim da je to prija. Taj dnevni boravak bi bio savršeno da može da se održava malo češće. Održava malo češće i da to bude, znači, kad, evo, kao oni što su sad stari i nemaju gde, socijalizacija je najbitnija u tom nekom, pošto oni nemaju sa kim da se druže, sa kim. Čim prođe škola, to je to. Ogromnu podršku pruža i Društvo za afirmaciju invalida Feniks. Mi nismo ništa pokušavali da domestimo ili da produžimo taj dnevni boravak. Prosto smo smatrali da je potreba da se osobe sa invaliditetom, ne samo deca, nego i odrasle osobe koje su zatvorene u svojim domovima, da izađu iz svojih kuća. Mi smo počeli da bivamo vidljivi, što dotle nije bilo. Retko ste mogli da vidite osobu sa invaliditetom, dete sa smetnjama u razvoju, da se šeta ulicom, jer na te predrasuda je mnogo i dan danas ih ima. Treba ih oboriti, treba ih uništiti, treba ih razapeti prosto, jer te predrasude u stvari nas vraćaju unazad. Što god uradimo, korak nazad, jer su ljudi sa predrasudama i kad vide dete sa smetnjama u razvoju na ulici, što kaže jedna majka koja nije sada tu, a ona bi vam to rekla, moja aca nema mesta ni u našoj Pazovi. Velika potreba za dnevnim boravkom je apsolutna i mislim, ne da mislim, to ćemo i da radimo, da se angažujemo bolje, glasnije, da budemo glasniji, da nas čuju, da se dnevni boravak za starije decu sa invaliditetom i smetnjama u razvoju zaista oformi, da se da nikne, da se rodi, da bude oaza gde će naša deca da dolaze opušteno, mirno i da dođu kućama svojim, takođe svojim roditeljima koji će imati više vremena za sebe. Oni nemaju vremena za sebe, verujte mi. Ja ih posmatram, ja ih gledam 30 godina. Nemaju vremena za sebe. A kada bi svoju decu imali gde da ostave i da oni posvete sebi vreme, i tekako bi funkcionalna porodica bila.
Projekat je ove godine imao i neke novine. Održavane su i sportsko-rekreativne aktivnosti za koje su angažovali profesora fizičkog vaspitanja Elviru Ignjatović. Također imali su i likovne radionice na temu Zlatna jesen, kada su crtali plodove jeseni, voće, povrće, a sve uz pomoć profesionalaca, slikarki Dragane Olujić i Zorice Opavski. Krajem oktobra su učestvovali i u tradicionalnom takmičenju u kuvanju gulaša u organizaciji Udruženja paraplegičara Fruška Gora Srem, a sve u cilju druženja i afirmacije osoba sa invaliditetom. 5 mjeseci se sakupljamo u ovom prostoru kluba, gerontološkog kluba faktički, koji mislim da jeste primeren i mogućnostima, nema arhitektonskih barijera, tako da okupljanja radimo ovde. Opet nikakav poseban cilj ni u ovoj godini nismo postavili. Prošle godine smo imali ideju da razvijemo jedan model, da vidimo šta je to što bi bilo prihvatljivo za našu decu, za naše članove, a ove godine smo u stvari nastavili druženja da bismo prišli makar još jedan korak bliže tome da Stara Pazova uspostavi uslugu dnevnog boravka za mlade i odrasle osobe sa invaliditetom, pa evo mi imamo stvarno veliku podršku i partnerstvo i Feniksa i Udruženja paraplegičara Fruška Gora Srem i naše televizije i pokrajinskih organa u krajnjoj liniji, tako da se iskreno nadam da će i naša opština doneti odluku da se uspostavi ova usluga koja zaista mnogo znači ne samo osobama koje imaju neku vrstu invaliditeta, nego pre svega i njihovim porodicama kojima bih se ovim putem i zahvalila na svoj brizi i nezi koju godinama, nekada i puno godina pružaju svojim članovima, da nemaju nikakvu podršku od zajednice, a da ulažu maksimum sebe, da to, pri tome to u stvari niko i ne vidi ih, i da im kažem da smo mi uz njih i da sve ovo što radimo, radimo i da bi se zahvalili svim roditeljima koji brinu o svojoj deci, o svojim potomcima, bez obzira da li su zdravi ili bolesni, i što se nisu nikada odlučili za onaj korak da ih smeste u ustanovu socijalne zaštite, što je i nama kao profesionalcima uvek nešto najteže i najbolnije. Projekat je i ovog puta podržan od strane Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova.